još malo o stresu, o nervozi, o pritisku, emocionalnom pritisku, mentalnom pritisku. Sve objašnjivo, sve su ti. Ti stvaraš tenzije tako što nećeš da se menjaš. A rekao sam više puta u video motivacijama i pisanu motivacijama da je sav život u promenama. Ceo svemir je u promenama. U jednom trenutku ti nešto odgovara, a u nekom kasnijem trenutku ti ne odgovara. I ti nećeš to da promeniš, nego uporno koristiš isti način, isti model ponašanja, isti model reči, isti model misli, isti model vizija. I sebe primoravaš da ostaneš isti u onim iz onog trenutka u novim okolnostima, novom trenutku bez promjena. Moraš. Evo sad mi pade na pamet misao. I upravo preobraženje. Čovjek mora ponovo da se rodi. Reče čovjek od krvi i mesa pre 2000 godine i više. To je to. Smisao. Znači, uvek mora da se promena vrši. Naravno, ti ako si besan u jednom trenutku, ti nećeš ostati besan uvek. Ti moraš nekako da spustiš taj bes, da otkloniš taj bes, razlog besa, ili da promeniš obrasce. To je smisao preobraženja. Promeniš obrasce, mišljenja, vizija, reči, postupaka i dovedeš sebe u stanje smirenosti, mira, ljubopitljivosti, prijatnosti. Jer bez tog čoveka niko neće ima u svojoj okolini. Retki su oni ljudi koji vole da imaju besnog čoveka kod sebe ili oko sebe. To su mazohisti. I sad, oni, kako bi se spasili od tog besa, oni sad u mazohizam provode na sebi crtanjem svačeg po telu, korišćenjem opijata od lakih od cigareta, pa opijata lakih, pa težih, pa alkohola, samo da bi zadržali isti moment koji ne može značito da traje. Sve je u hodu, sve se vrti. Kao što se sunce vrti, u stvari kao što se zemlja vrti oko sunca, kao što se i mesec vrti oko zemlje, sve mora da bude u pokretu.
Svemir sve u pokretu. Svemir je živ, svemir se vrti. I to je smisao. Da se vrti, da se preobražava. Svemir se preobražava na bolje. Ne ide na lošiju soluciju delovanja, dešavanja. Ne uvek na bolje. Ti si u mogućnosti, dragi čoveče, draga žena, drago momče, drago devojče, da uvek isijaš energiju i vibraciju dobronamernosti, prijatnosti, smirenosti, smirenja, da isijaš za tvoje dobro, jer evo, sad uzet ću primjer sebe. Meni je uvek, evo sad, malo pre, hteo sam da pitam koleginicu, da mi pronađe, pošto sam kupio jednu majicu. I da mi, i sad da kasnije nisam ni video, kasir kaže ima rupicu. Rekao, okej, umetnik sam, pa ću zaštiti neki konac, nešto na tom mjestu. Malo rupica, nevidljiva. Mislim, skoro nevidljiva, malo. Može i da prođe bez šivenja. I htio sam da pitam da mi zameni, ali onako, reagovala je kad si me pozvao da je pitam da mi zameni, ali tako, kao da sam joj na teretu, kao da i op, promjena odmah snižavam nivo komunikacije sa tom godinicom. Druga koleginica mi kaže, kao ja, Mirko, kako ti nije dosadno da kažeš svima dobar dan, doviđenja, svako dobro. Pa to je to. Ja radim posao sa uživanjem. Pronašao sam moment lepote i nije mi teško. Nije mi teško ni pola sata da dođem ranije, ni sat. Pa da poklonim to od firmi, a ja mi se odavao do 2 do 10 u smenu, tamo gde treba da se ja i svima kažem dobar dan, doviđenja, svako dobro, kad odlazi, ko kupi u ovoj radnji, hvala vrlo. Jer to je mali znak pažnje, da mi je drago što su odvojili novac i kupili u radnju. Pa onda znam da sam to sam izazvao tim dobrodananjem i doviđenjanjem i svakodobranjem. Opet mi. I to često mi se veliko, opet mi, opet ja. I kupe. Kad bude opet prihvaćeno, kad uvide da je to način boljitka za sve korisnost i za radnje, i za firmu, i za svaku pojedinu, svakog radnika, radi milina, raditi. Ja pokušam primjerom to da dam, da pokažem, možeš ti to, lako je, vrlo lako. Hvala na slušanju. Lako je to, lako je, može to svako. Lako je to, može to svako. Hvala na slušanju, gledanju, praćenju, čitanju. Mikroben TV, motivar se snostike. Vidimo se, svako dobro.